Mi imamo tačno podatke, znači za svaku godinu, vodimo evidenciju naravno, do sada imamo 167, ja mislim da je sad posle 168, znači da to je nešto manje nego prošle godine, to se menja iz mesta u mesta, na primjer, mi mnogo imamo porođaja avgusta, mnogo imamo decembra, oko nove godine, tako da možda je to trenutno sad manje, bit će više, vidjet ćemo. Teško je da se kaže, to kad bude na kraju godine, mi obično upoređujemo te podatke, služba planu i analiza to radi. Za sada je nešto manje, istina, nadamo se da će da bude više.